Kompanija Linglong Tire, koja se priprema za početak probne proizvodnje početkom sledeće godine, uveliko pokazuje svoju društvenu odgovornost na raznim projektima. Jedan od njih je oblast sporta, gde je kompanija odlučila da pošalje 18 mališana iz zrenjaninskih klubova na fudbalski kamp. Pre svega izabrali su fudbal zato što u Kini postoji veliko interesovanje za fudbal, a takođe fudbal je jedan grupni sport, tako da može kroz podržavanje fudbala da se radi dalje na timskom duhu, odnosno da se pokaže da se radi na timskom duhu. Mladim fudbalerima su dodeljeni vaučeri za sedmodnevni kamp u okviru kog će imati uslove dostojne vrhunskih fudbalera. Pa da vam kažem, uslovi sa kojim će se oni susresti u našoj nacionalnoj kući fudbala, samo to će ostaviti jedan prevelik utisak za njih, jer u tim sobama, u tom restoranu, na tim terenima treniraju i Mitrović i Tadić i svi naši reprezentativci, tako da sam njihov dolazak i atmosfera u kući fudbala na njih će ostaviti utisak koji će ih pratiti dosta dugo, a mi bih voleli da ih taj utisak natera kada se vrate kući posle 7 dana na još bolji, još jači, još kvalitetniji rad, da bi oni živeli svoj san. Mališani su veoma sretni zbog ove prilike koja im se ukazala baš pred praznike. Radujem se time, želim da se zahvalim svom treneru što mi je ovo omogućio. A koliko će to tebi značiti kao fudbaleru? Koliko dugo se baviš fudbalom? Pa već se bavim 4 godine i mnogo će mi značiti. Bravo! Evo imamo ovde jednu mladu fudbalerku, veliku nadu, tako, fudbala, Lisu Čenej. Lisa, kaže nam, jesi srećna što si dobila ovaj vaučer da besplatno boraviš u kampu? Da, jesam ja. Vola bi da se tamo lepo provedem i da se zabavim, da se odmorim malo od brata i od sestre. A kaže mi, očekuješ li nešto da naučiš na kampu? Pa da, puno toga. Grad Zrenjanin prepoznao je u kom pravcu kompanija Linglong pokazuje društvenu odgovornost i pohvalio njihov trud da u godini sporta podrži i ove mlade sportiste. Velike kompanije sa sobom donose naravno i velike ideje i onaj deo koji se tiče društvene odgovornosti. Ovo je jedan od aspekata društvene odgovornosti kompanije Linglong koja otvara pogone u našem gradu, najveća investicija trenutno na teritoriji Srbije koja će u mnogome promeniti naš grad, promenit će takođe i čitavu infrastrukturu u našem gradu, lokalne ekonomske prilike, to je investicija koja sa sobom nosi druge manje investicije. Ono što je bitno kada je sport u pitanju jeste da se ova akcija poklopila sa našom agendom Zrenjanin Evropski grad sporta za 2021. godinu i jedna pohvala za ovakav gest za naše mlade fudbalere, za članove naših klubova koji su članice Fudbalskog saveza grada Zrenjanina koje od nedavno ima novo agilno rukovodstvo i upravo sa novim rukovodstvom želimo da podignemo i fudbal u našem gradu. Zimske pripreme na koje odlazi ovih 18 mališana organizuje Fudbalski savez Srbije i želja je da se pored druženja usavrše i njihove fudbalske veštine.